da je knjiga zaista, roman je zaista veoma zanimljiv. Veoma zanimljiv. Sada govorit ćemo toko večer i o drugim karakteristikama, ali to je prva njegova. Tako da mislim da je, da i oni koji su pročitali imaju utisak da je, da je naslov Ankinog sina narkomana, on je nešto, nešto što lik koji može da se, da se ubroji onako, a da se ne pogreši, da se kaže da je on bitnih, da je Anka naišla na, na vrlo dobar prijem, kako, kako, kako čuje i kako... Da se malo više pažnje preradi ih u svojoj svesti i tu uvek može da se zaplete neka priča. Kao kad pletilja odabere mustru za džemper ili čarape i poče da vrvi na igle. Nema tu mesta nikakvom posebnom mudrovanju i mistifikacijama. Mnogo je veće umeće, barem po mom mišljenju, od tih istih događaja praviti umesne viceve, recimo. Još nešto želim da kažem na samom početku. Radnja i likovi su potpuna fikcija. Dakle, roman nije napisan osim stvarnih likova i istinitih događaja. Pa ipak napisan je u nekakvom realnom ključu, pa se može posmatrati kao svojevrsna indukcija događaja iz realnog sveta ženama na drugim prostorima. Upravo zbog toga sam stao i rekao. Sada sam ovio sve lepo što je on to stavio na papir.